Poslanik Demokratske stranke u Skupštini Srbije Goran Ješić nedavno je ocenio da bi poslanici koji podržavaju Savez za Srbiju trebalo da napuste Skupštinu Srbije i da je poslednji trenutak da se o tome razgovara na nivou organa Demokratske stranke. On je objasnio da Savez za Srbiju mora da ostvari pritisak na Srpsku naprednu stranku u cilju organizovanja slobodnih i fer izbora. Da li se zalaže za bojkot rada parlamenta i šta bi bojkot eventualno doneo u ovom trenutku, bila su pitanja koja smo postavili Goranu Ješiću. Zalažem se da to se otvori ozbiljna debata unutar ovog saveza, novoformiranog saveza za Srbiju, oko opstanka poslanika koji podržavaju tu političku opciju u ovom trenutku u parlamentu iz nekoliko razloga. Pre svega mislim da je apsurdno da mi budemo saučesnici u ovom zločinu koji se dešava prema demokratiji u Srbiji. Pre svega iz tehničkog smisla uskraćeno je ono malo vremena koje je pozicija imala već tamo negde pred budžet ovogodišnji u decembru prošle godine, kada je na sulud način vladajuća većina uložila par hiljada amandmana na prve tri tačke i na način koji se vodi sednice, pre svega to je sramno kako to radi Maja Gojković, i da su mi tamo samo fikusi koji treba da Aleksandru Vučiću kada ode u Evropu objasni da tamo sedi i opozicija, da to ne treba da radimo. S druge strane, s političkom smislu, on danas pregovara i on i Ana Brnabić danas pregovaraju u Njujorku o nekom statusu Kosova, koja je pre svega ustavna stvar. Otvoren je takozvani dijalog unutrašnji u Srbiji koji ne postoji, i ako otvorite dijalog, taj dijalog mora se vodi, najvažniji debata u tom dijalogu mora se vodi isključivo na mesto gde je to predviđeno ustavom, a to je parlament. Mi nikada nismo raspravljali o tome što on radi, mi nikada nismo diskutovali na temu kako mi kao predstavnici naroda direktno mislimo kako treba da izgleda, i pošto su takve okolnosti sklopljene, mi prosto moramo da imamo odgovor na to. Ne možemo da sedimo i ćutimo, nego prosto moramo da donesemo neku odluku i da uslovimo naš opstanak u tom parlamentu sa nekim, pre svega, demokratskim stvarima, da bi se promenili u radu parlamenta, a pored toga i u slobodi medija, pre svega na javnom servisu koji je potpuno zatvoren za opoziciju u ovom trenutku, da se omogući da u neke izbore uđemo na potpuno drugačiji način. Goran Ješić smatra i da se u ovakvim uslovima u društvu treba opredeliti za bojkot budućih izbora, ukoliko se situacija ne promeni. On je naglasio da učestvovanje u Vučićevim izborima i rad u ovakvom parlamentu predstavljaju uništavanje kakve takve demokratije u našoj zemlji.